debatu. Da li se može otvoriti omekšivač za rublje u trgovini i pomirišati ili ne? Ko to radi? Nemamo ni sitno za kolica. Imam nešto, šta je ovo, kuna? Mi smo uvijek spremni. Imaš kunu? Da nam treba 2 ili 5. Ja isto. Imam 2 kunu. Ajde, 2 kune ili 5 kuna imaš? Imam kunu. Daj, jel imaš? Ne. Ne, znači imam sve kunu. Pa kako smo se pripremili? Ajde daj mi kunu, razmijenit ćemo. Evo kuna, ali to ne prihvaćam. Ne, daj, pokušaj nam da 2. Srećemo nešto, Goran je otišao promijeniti u tisak. Tako da, uskoro ulazimo. Danas snimamo shopping namirnica za Božić. Kao što znate, sigurno vam je to noćna mora, kao i meni. Jako nam puno svega treba. Dućani su veliki, puni svega. Da vidimo koliko ćemo toga nakupovati. Možda nađemo gdje si uspio. Jej, ajde. Ajmo. Naravno, Goran gura kolica. Gorana sam ostavila da kupuje voće i povrće. Naravno, to nam treba uvijek. Tako da taj dio baš nije zanimljiv. Ja sam odmah pronašla ovaj zanimljivi dio. Ima jako puno stvarčica, recimo, za dekoraciju, za Božić, vaza, ovih dekica, mislim dekica nikad dosta, naravno. Ne znam gdje bi počeo. Ovo mi je jako zanimljivo. Tu su kao neki anđeli, neki kuglice za bor u neobičnom obliku, ali ja bih htjela naći neke u normalnom obliku. Evo, on nije loše, gledaj. Tata, prijatelj, faca, legenda. Ovo mi je precool. Evo, ovo je nešto drugčije i nije preskupo. Iza možeš napraviti posvetu. Baš je cool. Čekaj, zašto sam se ja već obukla Christmas, ja? Baš mi čarapice idu uz to, da. Ovo uzimamo. Evo kuglica. Ovdje ima raznih, znači možeš uzeti 2-3 komada. Šibe, prije toga Sveti Nikola, naravno, to ćemo uzeti. Jednu zlatnu, jednu srebrnu. Jednu za Gorana, jednu za mene. Leka, vrlo dobro. Za ispred vrata staviti. I Goran, kad vidiš što sam sve uzela uopće. Ovo je to. Može. Gledaj kako je to. Zašto ovo nisam vidjela prije? Mogla sam vam u to pakirati svoje giveaway. Ma nema veze, i kutice koje sam ja kupila su super, tako da. Biće dobre i tebi. Uzet ćemo i to. Kad vidiš što smo sve uzeli, prihvaćam. Ajmo vidjeti šta on radi, pa ćemo se vratiti ovdje. Mislim da ovo neće baš moći biti na meni. Ajmo. Eno ga. Ajme, gledaj kako je dobar. Adventski kalendar. Vidi kako je dobar. Možeš otvarati svaki dan. Goran vam je inače ljubitelj slatkog i ovo valjda ne bi trebalo 2 dana. Puno je rekla. Da, a ja uopće ne volim slatko, tako da meni je to samo cute. Super, više za mene. Da. Uzet ćemo i to. Evo, Bubi, kupila sam ti. Sve sam ti omogućila. I ja tebi, gledaj. Pa što si ti uzeo ništa? A ovo je za sada kuviš. Ali... Zdravo živim. Ali ništa nisi uzeo. A ne treba nam više. Sad ćete vidjeti sve što nam treba. Ovo je zadnji put jako loše završilo, tako da... Zašto? Šta je bilo? Nisi ga pojela. Sahnulo je. Dobro, okej, malo je strujalo jer... Nisam imala kad pojesti. Ja to inače jedem u Mandarine! Sad je doba mandarina. Gdje su?
Ovdje, tu, ispred nas. Gle. Kako izabrat dobru mandarinu od ovih tu? Ne izgledaju baš nešto. A prošli put su tak bile dobre. Ma ne, nije bitno što su zelene, nego su premekane. Ja mislim da ćemo morati ići na tržnicu kupiti ipak voće i povrće. A ovo grožđe tu? To može. Ajmo mi na salatu. Šta je ovo? Gle, već su spakirani pokloni. Ovo je baš dobro, gledaj. Dobiš i čaše, i cugu, da, i slatkicu, već je sve zamotano. Možda mi to još prerano sad uzimati. Sad ću više uzimati stvari za sebe, a poklone drugom prilikom. Hvala lijepa. Evo ga grožđe. Za neki super božićni ručak mi trebaju gljive. Gljivice. Da. Ti ćeš kuhati. Ja sam prvi kuhar sam. Puno smo toga još uzeli. Dobro da ne čuje. Šta će ti to? Već si uzela sve. Pa nema veze, nikad dovoljno. Što ne? Jel da, Marko? Ali baš je fora. Pa fora je... Mislim da ti treba. Ne treba ti, već sam uzela hrpu dakle. Mislim, Božić je i... Mogu samo kačiti oko, ne znam. Pišite mi šta vi mislite šta zapravo nam treba za Božić. Gle, uzela sam toliko toga, zapravo ne znam je li previše ili premalo. Vi mi recite, sam pretjerala ili nisam. A tek sam počela. Ajmo. A što ti treba tamo? Pa kruh još. Ono praktično, znaš, što nam actually treba, a ja sve ove gluposti. Sad samo moram još naći Gorana. Negdje sam ga izgubila. Znam što ćete sad reći. Da mi ništa od ovog zapravo ne treba. Ali Božić je, sve mi treba. Opet Sonji sve ispada. A, praktično je. Šuti! Samo mi se ruku. Zašto sam ja tak trapava? Aj mi reci. Bolje, čuje se. Da klapa. Jesi ti kupio nešto što nam treba? Actually. Da. Dobro. Jogurt. To volimo. Jer si kupio nešto za kuhat. Neku božićnu večeru. Pred božićnu večeru. Doći će nam Filip i Neda i onda morate kuhati. Pa evo, vidiš početak. Imamo gljive za početak. Goran inače jako voli kuhati, kao i moj brat. Mislim, ja volim kuhati, ali nemam baš vremena. Mislim, nemaju ni oni alkohol. Recimo da imam veću kuhinju, sigurno bi češće kuhao. A znam, to nije izlika, ali dobro. Šta ćemo kuhat? Reci ljudima, šta ćeš kuhat? Da. Za Božić? Ajde, jedan svoj specijalitet. Kuhat ću vjerovatno svoj specijalitet, musaku. Da. A? Se to sviđa? Da, Goran super radi musaku. Samo za to nam trebaju neki drugi sastojci. Da, ajde, molim te to uzmi sve. A ja idem vidjeti još nešto, možda Božić šans. Ajde ti ovako, dok ja idem potražiti još nešto, ti Dijani odaj recept za musaku i za onaj svoj najdraži što ja volim, s njokama. Aha, okej. Eto, može. Ajmo mi. Da, nisam fan slatkoga, ali... Ovo bi morala uzeti, sorry. Barem jedan. Možda i ovaj isto. Imam jedan fetiš. Kao jelo koje volim, a to su ove smrznute pice, znam grozno. Fit Medo, oprosti mi. Ali ajmo ih uzeti. Za svaki slučaj, to je uvijek dobro imati doma i... Ono, kad žurim, kad nemam vremena. Evo vam moja najdraža pizza Dr. Edgar. Ušla sam u frižider skoro. Pizza mozzarella. Moja najdraža. Odmah ćemo uzeti 2-3 komada. Jer je nema baš često. Evo zašto trebaš muškarca u kupovini. Ajmo dalje. Šta nam još treba? Ajmo vidjeti tamo šta ima još. Give me a break. Preko. Ovo još adventski kalendar.
Ali ovi su neki tanki. Ful su tanki. Bolji mi je onaj milk. Mislim, kuži, šta nam još treba za božićno? Tipa neš da je božićno, a da je malo i za jest. Ok, slastice smo uzeli, pića. Kad ti dođe ekipa, pića. Ali sad ću vam pokazati nešto super. Evo moj najdraži dio. Nemojte ni gledat. Gle ovo. Ovo je za kolekcionare. Gdje su Goran i Dijana? Ako trebaju nam njoke, trebaju nam vrhnje za kuhanje, to je mislim ovdje iznad. I poslije toga idemo na meso. Uzet ću još piletinu ili svinjetinu, vidjet ćemo šta. Uzet ćemo svinjetinu vjerovatno. Tako da ću ga pitati da mi nasjeće, da vidim kako su komadi. Ako ne budu dobri, uzet ćemo piletinu. Treba ćemo kao za kockice, ali ovo volim da je malo tanje. Malo tanješ ti se da nareći. Da. Koliko? Neki 5 komada. Ok, evo meso imamo, svinjetinu. Još ću uzeti sir da možemo naribati neki tvrđi. Pa kakav si ti gurman? Bog. Ti si pravi. Vidiš šta sam kupila? Još stvari za Božić. I pizza svoju najdražu. To je naša najdraža pizza, si pokazala? Da, pokazala sam. Jedva sam ju izvadila. Tako da, sir imamo. Sir imamo doma. Da. Imamo, kupio si već. Meso imamo, imamo i to je to, mislim. Za to jelo ne treba ništa drugo. Da imaš neko Božić? Božić? Matej. Pa moramo imati Filipa će mi zvat da dođe kuhat božićno, zato što je moj brat ekspert. Mi smo ono kao, znaš, priučeni, on je ekspert, on i moja mama, i tvoja mama, moj tata. Dobro. Svi oni. Da, svi oni. Zvaćemo Filipa i Nedu i onda će nam oni kuhat. Evo, ostavite mi u komentarima poruke da li želite da moj brat dođe kod nas u stan kuhat jedan dan neko božićno. Pitaj koji je njihovo božićno jelo najdraže. Ako ne možete preporučiti. Da, ako ne možete preporučiti. Evo, da, šta bi Filip mogu kuhat? Sljedeći vlogmas, jedan od njih. Očekujte, moj brat dolazi kuhat. On je malo srameći. Mislim, zapravo nije srameći. Ne voli baš biti pred kamerama. Tako da morate navijati za njega. Da, koji ti. Ti nemaš izbora. Treba nam piletina. Meso si kupio? Da, mislim mogu uzeti još piletinu. Ajde. A jeste ustali suhomesnate proizvode? Ne. Mislim, uvijek treba imati narezaka kad ti dođu ljudi. Znaš kak je to? Ipak Božić, festive season, moraš uvijek imati narezaka, pripremiti nekakve slastice i tako. Da, samo slastice ne radimo. To će opet zvat brata da radi neke slastice. Ok, mi ćemo onda uzeti samo narezke, barem da imamo nešto slano ljudima ponuditi. Špek, moje omiljeno jelo. Ali to... ne taj, ne taj. Od mog tate doma u Bjelovaru. Ne ovo. Samo domaće sušeno. Jer ćeš ti sad čekat tu za narezke? A ja idem vidjeti okolo još šta ima. Ajde, može. Tako se mi stalno razdvajamo. Ovdje je moja omiljena salama. Kao svaki Dalmatinac mortadela i s maslinama. Tako da to uvijek uzimam. Imamo ovu Gavrilović. Jer tamo je nema, tako da ne red, da moram uzeti već zapakiran sir. Sonja voli ovaj dimljeni sir. Samo ima još jedna firma, ali ne. Da, ovo je. Znači, ovo je većinom uzimamo. Vidi ovo. Gingerbread. Ogromna kutija. Mislim, ja nisam fan, ali jako su mi slatki. Goran bi ubio za ovo, ali ne smijemo mu baš toliko šećera priuštiti u životu. Idemo tamo na onaj zdravi dio. Sonja se mora zdravo hraniti, pa idemo malo vidjeti šta ima u zdravom dijelu. Jel ima ovdje mandarina? Nemate mandarina? Ne, samo naređe. Ja samo hoću mandarine.
Pića koja smo kupovali vam nećemo pokazivati jer nema smisla, ne mogu gosti znati točno šta će pit. Kod nas mora biti iznenađenje. I sad ćemo još kupiti sokove. To je isto jako bitno. Goran kupuje nareske. Tako da smo zapravo skoro sve posložili, vidjet ćemo da li ima još kakvih sitnica i to je to. Evo ovako. Ja se nadam da ćete vi u komentarima nagovoriti mog brata da dođe kuhat kod mene jedno večer. I htjela bi od vas čuti isto koje slastice bi mogao raditi. Sad smo u raju. Ovo sve, znači tiramisu. Braco, ako ovo gledaš, a ne gledaš, sram te bilo. Molim te jedan tiramisu i može jedna čokoladna torta. Ako mogu brownisi i muffini. Mama moja radi najbolje muffine, ali Gora radi najbolje palačinke. Da, ništa. Dajte mi preporuku pa ćemo onda kuhat jedan dan. Pa moraš imat grickalice kad ti dođu prijatelji. Vidi. Šampanjac sa čokoladama. Šta je to? Šampanjac sa čokoladicama. Super dobro je. Sugar bust, ma da. I vidi ovo kući. Ja ne znam gdje ću ja sa svim time. Nemojte nikom reći, molim vas. Voze, ne? Čekaj, ne, ima već za papir. Nosi. Voda nam treba. Voda? Šta? Samo da napomenem, ovdje ništa nije sponzorirano, samo tako da znate. Jednostavno volimo te stvari. Treba mi... Evo, ja imam jednu debatu. Da li se može otvoriti omekšivač za rublje u trgovini i pomirišati ili ne? Ko to radi? Ajde, molim vas, osjetite mi u komentarima. Da li ikad to radite ili ne? Da li to pristojno ili ne? Da, ako ga možeš zatvoriti normalno. Da, ali ako ga otvoriš, možda to više ne valja. Pa, trebaš vidjeti. Rok traje. Da neće mu ništa biti kada ga vratiš. Daj da pomiri... dobro, može. Kupili smo, znači nismo sad išli mirišati 700 njih i... Zato što nije zapakirano trajno, kudiš, možeš ga uvijek ne znamo mi to. Ne proizvodimo to. Ali probaš. A gdje mi je Goran da mi gura kolice? Pa neću valjda ja gurat kolice. Ko vama gura kolica kad ste u shoppingu? Vi ili vaš muškarac? Ja sam neovisna žena, ja si guram sama kolice. Evo, tu ima kuglica. Ne, sad treba sve ono dekor prije Božića, ne još kuglica. To ću ići u shopping poslije. A šta s božićnim drvcima? Imamo doma već božićne drvce. Znam, ali ja više volim prirodno drvce. Pa ovo nije prirodno. Znam. Šta onda hoćeš? Da te osjeća na stablu van? Da. To se ne smije raditi. Ovo je više eko, ja shvaćam, ali... Ljepše imati onak pravi miris Gora doma. Da, ako imaš kuću. Vidiš što sam našla za tebe. Ovo je za tebe jer si pravi kuhar. Da se ne ozljediš. Gle koliko ruku ima, to je taman za njega. Ali čekaj, šta je ovo? Aha, to ti je zastaviti ono juhu na to. Gle, taman paš. To nam isto treba. Takvu veliku capu. Vidi stolnjaci, to nam isto treba. Joj, pa imaš doma. Kaj će ti toliko? Imamo već dva, ja mislim. Ali treba uvijek nove. Gle, imaš ljokice. Je li vaši muškarci isto vas tako bojkotiraju u shoppingu? Vjerovatno. Ovo ti treba, ovo ti ne treba, ovo ti većinom ne treba. Šta misliš zašto bojkotiraju? Zašto? Pa valjda nemaju toliko para da sve to isplaćati. Da, ili im se ne sviđaju, ili... Mislim, znam, više ste praktični. Ili friendovi čekaju sad doma pa i ne da im se više hodati tu po Konzumu. Ne, zato što su frajeri vjerojatno praktični i jednostavno misle da ti nikad ništa ne treba. Šta će ti božićni tanjur, to ti kao ne treba, a zapravo gle kak je lijep. Da, lijep je. Ali? Ali ti ne treba. Ali baš je dobar, Ali ti ne treba. Isuse, predobar je. Možda ipak nismo završili. Dobro.
Kako izabrat pravu blagajnu u dućanu? Teško. Uvijek ćeš zabrat krivu. Ne mora biti. Ne, Mi ćemo uvijek nećeš znat zabrat koja je krivu jer prava. mi uvijek stojimo onaj gdje se najviše čeka. A Ne, možda to drugi ti ljudi, misliš. možda drugi ljudi ne izaberu krivi. Ne, i oni uvijek misle da su u krivom redu. Jel vi mislite da ste uvijek u krivom redu na blagajni? Baš me zanima. Evo, mi mislimo da smo uvijek u krivom redu. Ne samo na blagajni, nego kad izlazimo iz aviona na pregled putovnica. Ne znam, kad prolazimo carinu, da li smo u krivom redu, gdje su auti i tako. Uvijek mislimo da smo u krivom redu. Šta to govori o nama? Puno. Da. Ovaj smo sve kupili, nemam to. Sad ćemo vidjeti kako će biti sek. Pa sad pola stvari što sam htio nisam kupio. Ne znam, nisam sve stigao To jednostavno. je zato što nikad nemamo popis kad idemo u trgovinu. Nek samo lutamo uvijek i zapravo ne znamo što nam treba, onda ja kupim pola nebitnih stvari. Malo je tvoj vlog je. Moj Da vlog, nije njega, kupio moj bi vlog, sve. moj vlog, moje stvari. On je kriv u biti. Da, što ti nisi kupio, Da. što je bitno. Da. Šta si zaboravio? Ne znam, krompire recimo. Ali ići ćeš na Salatu. tržnicu sutra. A, koji jučer. Mandarine, krumpiri, još nešto. Dobro, gledaj, većinu smo odradili. Šta vam kažem? Vidimo se sutra. Bog.